Nakon desetak minuta pečenja na 275 stepeni u našem, evo, običnom šporetu, izvadili smo picu. Šta je jako bitno nakon vađenja pice, da stavimo i jednu ovako lijepu marinadu od maslinovog ulja, bijelog luka, peršuna i naravno bak začina. Ona će pice zaista dati predivan šmek, blag šmek bijelog luka, a možda evo i malo korice omekša i daje im sjaj. Picu ćemo sada izrezati.